Boreve, pozdrav tebi i našim gledalcima. Evo, javljamo se iz gimnazije, imamo zaista lep povod za ovo javljanje iz gimnazije. Mi smo juče u našem programu objavili vest, naime, učenica trećeg razreda gimnazije, Katja Dimov, je osvojila drugo mesto na državnom prvenstvu iz biologije koje je držano u Nišu. Sa nama je Katja Dimov, ali kasnije ćemo čuti i njenu profesorku. Katja, dobro jutro. Dobro jutro. Čestitke u ime televizije Pirot za ovaj veliki uspeh. Hvala vam puno. Mi smo to u vestima rekli, konkurencija je bila velika, 270 učenika iz cele Srbije, drugo mesto, zaista veliko priznanje. Tako je, to jeste istina. Konkurencija jeste bila velika i na okružnom takmičenju je zaista strog bio kriterijum, tako da se nije i mnogo učenika plasiralo na republičko takmičenje, pošto je zaista ove godine bilo oštra konkurencija i visok kriterijum. Da li su bili teški zadaci? Zadaci jesu bili veoma zahtevni, prosto ja sam dobro uradila, ali je dosta pripreme bilo potrebno za to i smatram dosta znanja, tako da nije bilo lako naći se tamo i raditi te zadatke. Konkurencija, rekli smo, bila je velika iz cele Srbije, zaista lepo priznanje. Tačno, jeste tako, u trećoj godini se 55 učenika takmičilo. Da. Koliko se dugo spremala sa svojom mentorkom, profesorkom Aleksandrom? Mi smo se spremali od početka školske godine, negde od oktobra, novembra meseca, intenzivno, imali smo redovno časove dodatne nastave, profesorka nas je usmeravala kako u vezi gradiva, tako nas i motivisala i podsticala na rad, tako da ovo jeste i naša nagrada, ali i moja i njena također, ali i svih ostalih učenika koji smo se plasirali na republičko takmičenje. Za tebe priznanje za profesorku, za gimnaziju i za Pirot, kaži mi da li je biologija tvoj izbor, doduše još je rano, ti si učenica trećeg razreda, još imaš da završiš gimnaziju, ali da li je biologija možda tvoj izbor? Ja još uvek nisam apsolutno sigurna, ali jedna od mojih izbora u budućnosti bi svakako bila molekularna biologija konkretno. Koji su dalji planovi, da li ima neka nova takmičenja? Ja sam zaista zadovoljna ovim uspehom, tako da sada malo odmaram i nemam neke velike planove. Završetak trećeg razreda, sada idu završni testovi, i tako da nemam novih planova što se tiče takmičenja. Katja, želimo ti još jedan put puno uspeha i još puno nagrada, ne samo iz biologije nego iz drugih predmeta. Boro, da kažem da zaista gotovo ne prođe dan da mi ne javimo neku vest iz neke pirotske škole. Sad ćemo čuti i profesorku Aleksandru Zdravković, ona je profesorka biologije, gimnazije i mentor Katje Dimov. Profesorka, dobro jutro. Dobro jutro. Čestitke i vama, ipak to ima da kažemo i vašeg doprinosa, je li tako? Hvala najlepše. Ja se nadam da je tako. Ja se zaista trudim i ulažem puno u rad sa mojim đacima. Svake godine prosto imamo neki izuzetno dobar uspeh na državnom nivou i prosto ne želim da taj trend pokvarim. Kako izgleda rad sa darovitom decom? Zahtevan, naporan, jako puno slobodnog vremena traži, ali jedno veliko zadovoljstvo, jedno uživanje prosto. Kako profesor prepozna darovite? To je teško, zato što to je proces koji traje više godina. Ja stalno ponavljam da imam neverovatnu sreću, jer đaci koji dolaze u gimnaziju su zaista izuzetni đaci i prosto je sa strane gledano lako raditi sa njima. Ali krenem ja sa njima sistematično od prvog razreda, prosto ih inficiram ljubavlju prema biologiji i onda to tako nekako čini mi se, meni bar, lako ide postepeno. Kako se Katja izdvojila u toj grupi? Pa pravo da vam kažem, i nije se izdvojila. To je jedna, što se trećaka tiče, jedna grupa takmičara koja je konstantna na državnom nivou još od prvog razreda srednje škole, odnosno od kad su došli kod nas. Svake godine po nekoj iz te grupe je najbolji ili među najboljima. Ove godine je prosto došao red na Katiju. Šta, koji su dalji planovi, neka nova takmičenja? Kalendar takmičenja nam je pri kraju, ostaje nam još jedno takmičenje, to je državno takmičenje Smotre talenata u okviru regionalnog centra, koje se ove godine održava u Čačku 2. juna. Naša škola ima 6 đaka u ekipi, 2 đaka se takmiče iz biologije, 2 iz engleskog, 1 iz fizike i 1 iz istorije.
I ozbiljno se naravno spremamo i za to poslednje takmičenje ove školske godine i naravno nadamo se uspehu, pa vas pozivamo da i tom prilikom budete naši gosti. To sam teo da kažem, mi ćemo i dalje pratiti sve aktivnosti, ne samo u gimnaziji, nego u svim školama i o tom izveštavati. Hvala vam što ste bili gost jutarnjeg programa i puno još jedan put čestitki za uspeh Katje Dimov. Eto, Boro, čuli smo zaista lepe vesti iz gimnazije. Mi ćemo, naravno, kao što sam rekao, malo pre izveštavati i dalje o svim uspesima pirotskih učenika. Čujemo se za jedno 20 minuta sa neke druge lokacije u gradu. Toliko ovog jutra iz gimnazije.